U okviru programa Pirotskog leta juče je počela škola gitare, pomenuli ste da će trajati do nedelje. Šta će to polaznici ove godine učiti u ovoj školi? Kao i svake godine u ovoj maloj školici gitare osnovno upoznavaju se instrumentom. Zato se i zove uvod u gitaru. Čisto da deca vide da li odgovara taj instrument ili ne za neko buduće sviranje ili učenje sviranja gitare. Koje su njihove mogućnosti, ukoliko im se to dopadne, imaju talenat za nešto kasnije vežbanje, da kažemo, i učenje? Pa već godinu dana u Domu kulture radi škola gitare, tako da mogu da nastave usavršavanje, odnosno učenje, pravo učenje, sa učenjem teorije, tehnike sviranja gitare. Uglavnom se radi po Jovanu Jovičiću, koji je do dan danas neprevaziđen u tom smislu. I već polaznici koji su godinu dana učesnici u toj školi gitare imali su do sad par nastupa, a 29. će imati i koncert ovde u Domu kulture koji će, koliko znam, biti besplatan i gde će pokazati šta su naučili. Naravno, bit će tu i oni koji već, odnosno tek mesec dana, uče gitaru, do onih koji su već iskusni svirači sa godinu dana učenja.